Poštovani gledalci, prijatelji sporta, kao što ste navikli, ponedjeljak veče i zanimljivo naše sportsko druženje. Ovoga puta imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da predstavim čovjeka, znamo se, duži niz godina, ali sam razmišljao kako da ga predstavim i kako da vam približim njegovo zanimanje ili interesovanje koje ima. Samo da kažem da ima titule neke koje će da ostanu upamćene, zabeležene na jedan poseban način, kao jedini Srbin, ako se ne varam, ili tada Jugosloven, koji je izvozio jednu deonicu na biciklu od 540 km u Norveškoj. Da li sam pogodio? Pa, ja mislim da sam jedini, ne znam tačno, ali jedini, te godine je bilo. Da? Jedini Jugosloven, tad smo bili Srbije i Crnogore, bili smo Jugoslavije. Tako je. Ali čovjek koji je 48. posljednji Srbin koji je istrčao Ironmana. Znate, mi smo ranije pričali o toj trci, ja ću na kratko samo da vas upoznam šta je Ironman, pa onda nastavljamo razgovor. Ironman triatlon je dobio naziv od engleskih reči iron, što znači čelik, i man, što znači čovjek. U slobodnom prevodu, čelični čovjek. Aludira na snagu i izdržljivost koju mora da ima takmičar u ovom sportu. Ironman je ultra triatlon, to jest takmičenje koje se sastoji od 3800 metara plivanja, 180 km vožnje bicikla i 42,195 km trčanja. Prvi ultra triatlon je nastao kao rezultat rasprave trojice prijatelja, vojnik John Dunbar, marinac John Collins i trener Gordon Haller, oko toga ko je najspremniji sportista kad se uporede tri pobednika različitih takmičenja koje su se tih godina održavala na Havajima. Trka koja je kombinovala sva tri izazova je održana 18. februara 1978. godine na ostrvu Oahu. I prvi pobjednik je bio upravo Gordon Haller. Kasnije je trka premeštena u Kona. Iako se danas održava veliki broj triatlonskih takmičenja, triatlon u Koni se smatra originalnim Ironman takmičenjem. Kasnije je osnovana Svjetska triatlonska korporacija, VTC, preduzeće koje je postalo vlasnik brenda Ironman. VTC licencira brend Ironman kvalifikacijenih takmičenja širom sveta i organizuje Ironman svjetsko prvenstvo u Koni. Ostali triatloni, makar bili iste dužine, ako nisu otkupili Ironman licencu od VTC-a, ne mogu da se nazovu Ironman. Lidt kaos, men altså, det var meget, meget sjovt at blive væltet lidt rundt derude. Især ude ved, ved vendebøjen, der var rigtig meget, rigtig mange bølger. Glad? Ja, rigtig glad. We'll be right back.
Evo nas ponovo. Nadam se da sam uspio nekako da vam približim to kako izgleda i šta je uopšte Ironman. Sa mnom je večeras naš Ironman. I kako to lepo zvuči. Zavljamo da smo odrasli u stripove, onako, prva asocijacija Ironman. Dejan Ljušić, Deki, dobroveče i dobrodošao i hvala što si uopšte odazvao našem pozivu, s obzirom znamo da živiš u Norveškoj, da si tamo, ali si eto našao vremena da se vidiš sa prijateljima i rado si se odazvao tvojoj televiziji, kako si sam rekao, televiziji Most, da napravimo ovu zanimljivu i interesantnu priču. Hvala na pozivu, Stojke, mi se znamo već dugo godina i pozdrav svim verovcima TV Mosta. Ja gledam TV Most kao neka TV Prištinu koja je bila da smo zajedno radili, tako da sam praktično kući, vidim i kolege oko nas, to su moji stari prijatelji, stare kolege, pozdravljam sve i pozdravljam naravno gledalce TV Mosta. Kakvi osjeći sada kada si ovako među svojima? Pa znaš šta, kao da sam kući, iskreno ti kažem. To je, ja živim u Norveškoj već duže, ali kad god dođem ovde u ove krajeve i kad vidim ove draga lica i drage prijatelji, tebe posebno kao mog i školskog druga i kolegu. Nećemo da kažemo koliko godina. Pa nećemo o tome, ali veoma mi je lepo i lepo se osjećam. Dejane, evo mi smo od prilike, ja sam uspio nekako da dočaram ljudima šta je uopšte Ironman. Meni je zadovoljstvo, mi smo imali ovde u Zvečanu dečka koji je istrčao polu Ironmana, koji je to u Beogradu. Domaći, ti si jednog od najteža deonica i kako se već zove, najteži Ironman u ovoj godini, to je Kalmar, Švedska. Da. Eto, ja sam uspio da objasnim, rekao sam koliko je sve to je pun maraton, 42 km, zatim vožnja biciklom, pa plivanje, koliko je to naporno uopšte i kako si došao na ideju da napraviš jedan takav podvig? Pa vidi, Ironman je jedna disciplina koja je u stvari triatlon, ali ima licencu da se zove Ironman jer je posebna grupa ljudi koja je napravila tu manifestaciju. I možda bi bilo lepo reći gledalcima, početak tog Ironmana je bila daleke 77. godine na Havajima. Da, tako je počelo. Grad nešto na K, znam da se zove. Da, Kona je, gde je uvek bila neka diskusija oko toga koji sportisti imaju najveći taj maksimalni unos kiselnika u sebi, VO2. I onda je uvek neko pričao da su to plivači, ovi drugi koji su trčali su rekli ne, to su trkači. A onda je kapetan, odnosno komandant mornaričke navijacije na Havajima rekao, pa ljudi, ja sam čuo da su biciklisti ti koji su najviše fit. I onda ta diskusija se nastavila i onda je on predložio, pa ajde onda da napravimo jednu crtu i da se takmičimo, pa da vidimo ko će da pobedi u sve ti tri discipline i onaj koji pobedi, njega ćemo da zovemo čelični čovjek ili Ironman. I onda je prva manifestacija bila na Havajima 78. godine, da je 15 specijalaca, uglavnom iz mornaričke avijacije i specijalnih jedinica Amerike, učestvovalo na toj prvoj trci, da je trebalo da se otpliva 3800 metara, da se biciklom pređe 180 km i da se na kraju istrči pun maraton, 42 km i 196 metara. Od tih 15 ljudi, 12 je završilo trku, trojice nisu uspjela da završe, ali to se ljudima svidilo i onda je to krenulo da se širi. Tako da je sada Ironman asocijacija ogromna, ima preko 50 zemalja koje održavaju Ironman trke, koje su opet podeljene po distancima. Znači, taj polu Ironman je pola od ovoga što sam rekao, a najveći taj Ironman je ta puna triatlon trka koja je, kao što si ti rekao, 3800 metara plivanja, 180 km biciklom i pun maraton na kraju. Sad mi je jasno, da uvijek sam htio da nađem sada otkud veza tvoja sa Ironmanom, ali kada si rekao da je avijacija u pitanju, sada mi je sve jasno, napokon sam otkrio. Ja moram da kažem, poštovani gledalci, da je Dejan počeo prvo da se bavi i padobranstvom, pa onda jedriličarstvom i na kraju ima dozvolu i za motornog pilota. Bilo je. Vršac, tako da je i to ljubav prema... U stvari, prvo aeroklubu. Prvo je aeroklubu. Tada si došao kod nas i sjećam se žute minute i tvoje emisije kad si nas promovisao. Tako da, lepih trenutaka imamo. Stojite lepo, lepo smo se družili. Ajde se vratimo ovoj našoj priči. Ovo je medalja koju si donao. Ovo je privilegija, poštovani gledalci. Ne može svako ovo da dobije. Ovo dobije učesnik koji istrči
Ironmana, znači koji prođe kroz cilj, a vreme je 17 sati, je li tako? Pa cut-off ili isključenje je 17 sati, znači svako ko pređe ispod 17 sati dobije tu medalju. Naravno ima tu ljudi koji su profesionalci koji završe takvu trku iza 9 sati. Mi, obični smrtnici, pokušavamo samo da preživimo tu trku, tako da se snađemo kako... Koliko je tebi trebalo vremena za... Meni je trebalo 12 sati i 25 minuta da završim tu trku. Koliko dugo si se spremao za ovaj poduhvat? Pa ja sam počeo triatlon da se bavim zadnjih 4 godine. Sjećam se, to mi je jedan prijatelj Norvežanin predložio da probamo nešto novo, pošto smo pre toga uglavnom vozili bicikle. I onda sam ja rekao, pa lepo to zvuči, da, čisto da nije ni monotono, to su 3 sporta, ali je meni najveći problem bio kako ću da preplivam. Meni je to bilo, ja nikad nisam nešto ni plivao, mi smo bazen u Prištini dobili vrlo kasno, kad smo već bili odrasli, tako da nismo imali taj neki osjećaj za plivanje. I onda se sjećam prvog treninga u bazenu, to je 50-metarski bazen bio, ja sam otplivao 2 dužine, tih 50 metara i stao na ivici bazena, ja sam crko bio i mislio sam, pa ko će da pliva 4 km skoro, mislim, to je nemoguće. Međutim, upornost i malo za animacije i malo sa društvom, što se kaže, i onda može to svako da odradi sa nekim treningom. Ja mislim da svako ko želi da odradi Ironman i uloži malo vremena i truda, može to da uradi, nije to. Otkud, prva trka je tako tvoja bila ova? Ja sam prvo odradio... U Kalmaru? Da, prvo sam odradio jedno 4 olimpijska maratona koja su mnogo kraća, gde se pliva 1500 metara, 40 km biciklom i 10 km trčanja. Pa kad sam to već odradio, onda sam se prebacio na polu Ironman, ili Ironman 73, kako se zove zvanično, gde se pliva 1900 metara, 90 km biciklom i polu maraton trčanja na kraju. I time, tu sam se spremao 2 godine, znači ta polu Ironmana sam odradio. I onda sam tek ove godine prvi put odlučio da pokušam tu punu distancu. Da li Kalmar najpoznatiji? Pa, ili tebi bio najbliži? Ja sam čuo za Kalmar. Kalmar je posebno poznat u celom svetu, jer je tog dana kada se održava Ironman, ceo taj grad koji je na moru, na zapadu Švedske, doživljaj je tamo takav da je ceo grad jedna velika žurka. Znači, ja sam išao i na druge Ironman manifestacije, ali kao što je u Kalmaru, i zato je Kalmar veoma poznat, je da je bukvalno ceo grad na nogama. To je svaka deonica, svaki kilometar trke je neko na ulici, navija, prskate sa vodom, trči sa tobom, motivišete. Mislim, to je, osjećaj je fantastičan, tako da je Kalmar poznat po tome. Zadrži se na tome. Hteo sam da te pitam, kog je Avgusta sve to, ali dobro je, piše ovde kog je Avgusta. Ti si nam donao snimak, reklamu za promotivni spot, je tako? To je snimljeno posle trke. Posle trke. Kada je da je pogledamo? Da je pogledamo sada kako to izgleda ili na kraju da završimo emisiju sa tim spotom? Šta misliš, šta bi da ti predložim? Sada ili na kraju? Pa, mislim, spot je fantastičan, tako da možeš da odličiš kad god želiš. Ipak ćemo za kraj. Za kraj može, da ostavimo. Može. Kalmar, jedinstveno osjećaj. Ono što mene interesuje, svakako, eto, malo ko je bio u sportu, zna šta znači ta neka kriza. Da. Da li je bilo trenutaka kada si rekao ne mogu da izdržim i šta te navelo da nastaviš trku? Zato, lepo pitanje. I zato mi se i Kalmar sviđa, jer je Kalmar tako napravljen da je svako pobednik za sebe. Na takvom triatlonu te dužine čovjek se ne takmiči protiv nekog, nego se takmiči protiv samog sebe. I uvek je u glavi samo da završim. Šta razmišljaš u tom trenutku kada si, ajde, to je stvarno velika deonica, prvo biciklom, ali ajde, za tebe to nije problem, pošto si već vozio 540 km i reći ćeš nam i to o čemu se radi, ali dok trčiš ili dok plivaš, ipak je to stvarno. Pa jeste. O čemu razmišljaš? Naporno je, pa ja sam napravio tako nekakvu taktiku da podelim cilj na kraće delove. Znači, ne smijem da gledam još koliko trebam da idem. Kad bi posle sat vremena plivanja pomislio da trebam da još 180 km na bicikli da budem i da pretrčim ceo maraton posle toga, verovatno bi se vrlo brzo demotivisao. Nego, meni je prvo, ajde da završim plivanje. Pa kad počnem da biciklam, onda kažem, ajde prvih 50 km.
ajde sljedećih 50 km. Pa onda neke sitne zadovoljstva, na primjer ja sam imao 4 sendviča. U Europe to je 12 sati aktivnosti i čovjek postane gladan i žedan i sve. Dobro, spomenuo si 4 sendviča. Oprema, sada mi interesuje oprema. Šta je potrebno i gde su ti sendviči? Ne, ja sam... Sport bili, a torbice ja... Pa nešto tako, ali koliko je važno da čovjek sam sebe nagradi tokom tog puta je, na primjer, ja sam tako, ja sam imao ta 4 sendviča koja volim da pojedem i onda sam rekao neću da uzem prvi sendvič dok ne pređem prvi 50 km. Znači čekam 50 km pa da se nagradim. Onda sledeći 50 km pa da se nagradim. Pa tako i na trčanju posle. Gde, kako držiš? Pa mi imamo tih okretnih stanica tokom trke, gde se deli, znači i ti sportski gelovi, i sportski napici, i hrana u tipu hleb, čips, već šta ko ne odgovara. I opet moram da te prekinem. Sportski gelovi. Pa to su specijalni gelovi koji daju tu energetsku snagu ili ono što čovjeku treba tog trenutka. Jede, jer meni je asocijacija gel, odmah pomislim nešto pa, da se maže. Pa on jeste takav, popije se onako, ali to je individualno. Naprimjer, ja ne mogu te gelove. To je neka hemija, magnezijum očigledno. Pa da, zbog, jer ti da čovjeku ono što mu je najpotrebnije na takvim distancama, tako da imaš dovoljno energije da nastaviš dalje. Međutim, svako reaguje na te gelove na svoj način, tako da ja lično te gelove retko kad koristim, zato sam imao te moje sendviče, koji su mi bili motivacija da nastavim sledeći 50 km. I sad ima tu, što se tiče opreme, znači čovjek mora da ima sve što je pravilo. Kakva je garderoba? To je specijalna neka... Pa, na primjer, što se tiče plivanja, čovjek mora da ima to odelo za plivanje, ako je temperatura vode manja od 16 stepeni. I onda čovjek mora da ima to odelo za plivanje. Biciklo, znači, ono klasično trkačko biciklo ili posebno tempo biciklo, koje je namenjeno za tu vrstu sporta, jer daje najmanji otpor vazduha. Jer su pravila takva u sportu da, na primjer, što se tiče biciklizma, ne možeš da bicikliš iza nekog protivnika ili kolege i da čuvaš sebe u njegovoj senci zbog otpora vazduha, nego moraš najmanje da budeš 20 metara iza njega da bi... Jer ako, a pored možeš? Ne možeš ni pored. Znači, treba ti 15 sekundi da ga zaobiđeš, ako ga ne zaobiđeš za 15 sekundi, onda imaš neke negativne poene, opomene, pa na kraju i diskvalifikacije. Čekaj, rekao si prvo ide plivanje, jer tako? Prvo je plivanje. Dole specijalna obuća? Ne, zabranjeno je, znači bosi smo uvek. A kako uzimaš onda patike? Onda sljedeća disciplina je... Ne, to je, znači imate tranzicije, znači posle plivanja mi ulazimo u jedan šator i pri ulazku u to šatora uzmemo kesu sa svojom garderobom koja je označena, uđemo u taj šator, promenimo garderobu, sednemo uzmemo bicikl, sednemo, završimo sa biciklom, opet uđemo u tranzicioni taj šator, promenimo opremu za trčanje, odredimo trčanje i... E, pa to jer ja sam mislio da je jedna ista garderoba. Pa mi obično imamo, znači ispod tog odela, da bi uštedili vreme na tranzicijama, ispod tog odela za plivanje imamo taj triatlonski dres, koji nam koristi isto prilikom trčanja i bicikla. Jedino što zamenimo je patike na kraju krajeva, jer onda koristimo najmanje vremena na tranzicijama. Dobro. Ironman u Kalmaru bio je august mesec. August mesec, da. Kako je kad je zima? Kad su ono... Pa nema, znači zato zimi se organizuje ili u Meksiku, ili u Argentini, ili u Brazilu, na primjer, dok u ovim letnim periodima je obično u Evropi. Dobro. Kakav je osjećaj kada si na domaku cilja? Da. Pa, ne, to je stvarno osjećaj... Posebna disciplina je trčanje. Posebna disciplina je trčanje, da čovjek stvarno mora da sve od sebe, jer su velike su napori, 42 km istrčati posle... To je pun maraton. To je pun maraton. Neko se priprema samo za maraton, za trku, ali ti ispred toga i plivao i vozio bicikl. Da, da. Pa stvarno je, zato sam izabrao Kalmar, jer je Kalmar posebno, zato što sam mi rekao da je ceo grad na nogama i stvarno kada čovjek počne da trči i kada pogledaš da dete od 10 godina trči pored tebe, da tih 100 metara, na primjer, da ti da snage pa još navija i kaže ti ajde, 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 i stvarno da to čovjeku neku motivaciju da nastavi dalje i da,
i da završi tu koju. I onda svi imamo u toj glavi taj cilj na kraju kada, kada prođemo taj cilj i kad nas sačeka draga osoba ispred i čestita. I ovaj prolazak vidiš cilj, desetak metara i onih poslednjih 10 koraka. Da. Takav je osjećaj. Jer uđeš onako, prošetaš ili, ili utrčiš u cilj. Znaš šta, ovaj, to je dosta individualno. Međutim, svi veliki, velika lica Ironmana koje su završile su nam davala savete da tih zadnjih 200 metara koje je pod tepihom i da je stvarno svečano, da čovek stane i da prohode i da vidi lica ljudi oko sebe i da vidi ta uživanje na licima koje, koja ti kazuje bravo majstore, završio si. A ne samo da projuri na cilj i da pritisne sam. Koliko ljudi otprilike po tvojoj nekoj evidenciji bilo to na, na, na cilju, to su aplauzi? Pa to je, pa ja ne znam, bile su velike tribine. Ajde priče, kakvi to osjećaj? Par hiljada ljudi je, je sigurno bilo. Pa to je, to je stvarno, vidjet ćete i na ovom snimku na, na kraju, to je stvarno osjećaj da, da čovjek pamti bukvalno svako lice koje pogleda u publici. I, i, i ono što je dobro je to što ja pričam, da, da, da tu se ne takmičiš protiv nekog nego, nego protiv samog sebe. I oni svi to znaju. I onda je svako ko je prešao taj cilj je šampion. Znači nema pobednika da, da sada jedan bude gladni, nego svi su pobednici. I zato, zato se kaže da je, da je sve moguće, to je moto Ironmana, da, da je sve moguće i da, i da samim tim kada prođeš cilj, pobedio si samog sebe. I to je stvarno osjećaj, ja nisam, ja sam učestvovao i na drugim trkama, i, ali, ali kao Ironman to je stvarno nešto što... Adrenalin? Pa pomaže puno, mogu da ti kažem, jer, jer je tih zadnjih 3 km kad je najgore, meni je uvek najlakše. Prošao si kroz cilj. Šta si prvo pomislio u trenutku? Šta ti je palo na pamet? Ovaj... Gdje ću sledeći? Mislim, jel veruješ? Znači, nisi pomislio sam, porodica sam, ili... Pa, ili... No, pa na, na, naravno, on, oni su uvek sa mnom i, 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 i uvek me i prate i, i hrabre me, tako da, da je porodica tu i da nije njih, naravno, ja, ja moram i da odvojim vreme za, za treninge i oni me pomažu svemu tome, tako da je porodica uvek na prvom mjestu. Ono što je meni bilo kad, kada sam prešao, rekao sam, ok, znači odradio sam to što sam hteo, idemo dalje. I, i onda sam, ja mislim da nije prošlo 8 sati, odnosno sam sledeću trku ovaj, zakazu koja će biti u, u Talinu, u Estoniji, tako da bi možda mogao i da dođeš da, da napravim jednu pravu reportažu tamo, da, rado, da, da i ti da, osjetiš taj, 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 taj moment da u tu atmosferu. Onda obavno je ti da, da budeš sa kolegom sa one tamo strane i da propratimo kako to izgleda. Pa zašto da ne? Ovej, pazi, mi smo se čuli i ja sam video da si, da si ovo činio i kažem, ajde opet, sve to nekako sam stavio neki drugi plan. Ali onda su počeli moji prijatelji da zove i da kažu, ej, kaže, tvoj prijatelj, kaže, istrčao Ironmana. Pa kažem, pa dobro, nisam još shvatio šta sve to znači. Jer ja sam čitao o Ironmanu, ali sam mislio da je to manje deonice, da je to polu Ironman. U kojem nije to za njega ništa, s obzirom da, da se znamo, eto, toliko godina. Ali onda su oni sa takim divljenjem pričali o tome i onda sam ja uzokan, čekaj, šta je to? I onda kada sam video, wow, wow. I morao sam da stupim u kontakt i da te pozovem, da se družimo, da, da nam ispričaš kako je sve to bilo. Mada, eto, eto, ti se voliš, to, jednostavno tebe na, sebe nalaziš u svemu tome. Meni interesantno bilo je da nam ispričaš prvo za biciklističku trku. Otkud sada to i to je 500 km. Što kaže, ovaj, ja dok vozim auto pa se napravim pauzu i odmaram. To je, to, je, to, to je bilo davno. To je jedna specifična trka u, u Norveškoj, Styrke Proven ili u prevodu dokaz snage. Je, je trka, to je 540 km trka u jednom komadu, što se kaže. Znači nema deonica, nego se ovde odradi sve odjednom. I to sam isto na nagovor ovog mog drugara Pola, koji, koji je vidio u meni drugara koji će da mu i njemu pomogne da završi sve to što, što i on naumio, onda zajedno treniramo. I onda smo krenuli na, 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 na trku. To je poseban vid trke, znači to nije kao Ironman, to je dužinska velika trka, ali opet kad bi uporedio Ironmana i tu trku biciklističku, ona ne može da priđe Ironmanu. Ironman je nešto što je vrh. Dobro. Idemo da se družimo još malo, nastavit ćemo priču. Idemo malo da se proštamo, da, da upoznaš našu okolinu. Može? Na prvo rata. Ajde, idemo da se malo prošitamo. Može.
Evo nas u Mitrovici sada. Nije velika razlika u temperaturi. Duva i ovde. Duva fino Boga. Evo kada smo već u hladnoći pričamo. Šta mi još interesuje, naravno, i sve gledaoce, sigurno je kakva je temperatura u vodi, s obzirom da je, eto, Kalmar bio avgust mesec, ima neke su trke i kasnije. Da, u Kalmaru je temperatura vode bila 18 stepeni. Mnogo toplije nego u Reni kad sam plivao, gde je bilo 14 stepeni vode, tako da 18 je Španija. Reci mi, minus neki? Ne. Do 10 stepeni može da se pliva, ako je ispod 10 stepeni voda, onda se otkazuje plivanje. Jer se dešava neki temperaturni možda šok, ipak to 14, ovamo 40 stepeni ili tako? Pa, nije šok, verovatno pomaže taj adrenalin, kada čujemo top. Ne osjeća se ništa. Koji daje znak za plivanje i kada krene tad masa ljudi, u Kalmaru je bilo nekde oko 2800 učesnika. I onda kada ta masa ljudi krene u vodu, onda taj adrenalin drži tih 100-200 metara dok se ne navikne. Toplota zagreje vodu. Tako da toplota zagreje vodu, što kažeš. Jako zanimljivo i jako interesantno. Rekao si, naravna trka te očekuje? Sledeći Ironman je jula meseca krajem u Tallinnu, to je Estonija. Pre toga će da bude par ovih olimpijskih manjih triatlona. Ali ono što mi je specijalno drago je da ćemo septembra meseca, ja mislim da je 25. septembra, da dođemo u Beograd. Povešću par Norvežana koji će takođe da učestvuju u polu Ironmanu ili polu distanci triatlona. Tako da ću da im pokažem ovu prelepu zemlju i pokušat ćemo tamo da ostavimo neki rezultat. Tako da će Beograd da bude glavne. Vidimo se u Beogradu. Tebi maraton i polumaraton dođe onako kao čisto zagrejavanje neko. Ono što me je još jednom, ko zna koji put, oduševilo kod tebe jeste da si istrčao i čuveni Atinski maraton. Da. San mnogih maratonaca je da dođu tamo i isto se dobija, da. Svaki učesnik dobija, koji prođe kroz cilj, dobije tu medalju. Da, to je stvarno doživljaj za sebe, autentični maraton koji polazi sa maratonskog polja i završava se na Pantemenonu u Atini. 42 km, 196 metara, 50.000 ljudi. Stvarno je doživljaj bio fantastičan i otrčati taj legendarni, autentični maraton je isto jedan doživljaj koji čovjek pamti. Imaš neki poseban savjet za ljude koji se bave maratonom? Imaš ili nemaš? Kratko mi odgovorim. Imam, kako da ne. Ajde, sada ćeš da daš i našim maratoncima ovde u Koskoj Mitrovici, oni te očekuju, idemo njima da daš savjet. Fantastično. Evo nas, poštovani gledalci, treći deo, treća etapa našeg snimanja. Dejane, ovo je bilo iznenađenje, upoznao sam te sa našim maratoncima iz Kosovske Mitrovice, sa Banetom i sa Vučkom, našim starim prijateljima. Mi smo se već družili kroz našu emisiju, ali ostali smo dužni gledalcima nešto, jer tako? Jesmo. Ja bih voleo da im dočaramo kako je bilo u Kalmaru i kako je ta trka i počeli, kako se završila. Aranžer je napravio stvarno jedan fantastičan spot od delova trka koja je bila tog dana. Tako da će gledalci moći da vide kako je to izgledalo i nadam se da će neko od njih da pronađe sebe u tome i da proba. Da bude izazov za njega? Naravno. Dobro, ima onaj Challenge Day, čuveni, znaš, sportski dan, pa neka bude i ovo, neki Challenge Day, izazov za samog sebe. Evo, poštovani gledalci, da ja vam je najavio taj promotivni spot Kalmara, vidjet ćete kako izgleda, mi koji smo u medijima, znamo šta znači ta filmska montaža, jednostavno, ja sam ostao zadivljen, bit ćete i vi zadivljeni i montažom, i kadrovima, i snimkom, i ljudima kako se vesele kada prođu kroz sam cilj, a posle toga nastavljamo razgovor sa našim maratoncima. Close my eyes and I pray for a break.
can see everything going my way. I take a deep breath as I hear my kids play. And I know I got to be brave. You gotta have the patience and believe you're gonna make it. Gotta hold on. I know you're crying on the inside, but you fake it to make it. Gotta hold on. You gotta have the patience and believe you're gonna make it. Gotta hold on. I know you're tired of surviving, but you gotta keep on trying. Gotta hold on. Hold on. Hold on. Hold on. You gotta have the patience and believe you're gonna make it. Gotta hold on. I know you're tired of surviving, but you gotta keep on trying. Gotta hold on. Gotta have the patience and believe we're gonna make it. Gotta hold on. I dance with the darkness till I found the light. Yeah. Shape of a woman, she the love of my life. Keeps my head up high, she gives me all that I need. Picks me right up when I'm down on my knees. You gotta have the patience and believe you're gonna make it. Gotta hold on. I know you're tired of surviving, but you gotta keep on trying. Gotta hold on. Hold on. Hold on. I've got the feeling I'm gone. I've got the feeling I'm going places. I've got the feeling we're gone. I've got the feeling we're gone. I've got the feeling we're going places. Surviving, but you gotta keep on trying. Gotta hold on. Evo, dragi moji, videli ste kako je sve to izgledalo. Ja sam još pod utiskom, ali vraćamo se realnoj slici i našem stanju ovde u Mitrovici. Bane, u našem druženju, nije važno kada, možda mesec dana unazad, rekao si jednom prilikom, želja ti je da istrčiš Atinu. Da. Jer tako? Da. Ja sam ti obećao nešto. Da ću da te spojim sa čovekom koji je istrčao Atinski maraton. Izvoli, mikrofon prepuštam tebi. Da ti se zahvalim, Stojke, na ovakvom iznenađenju, i mnogo mi je drago da nam je došao Dejan Ljušić u posetu i da poseti nas ovde. Kad smo pričali, kad smo radili emisiju, obećao se iznenađenje, evo to se ispunilo. Hvala ti puno. Znači, meni je, pričali smo, bili cilj mi je da istrčim taj Atinski maraton, i Stojki mi je pričao da, pa Beto, volio da mi kažeš ti utiske iz Atine i to, kako je. Meni je prvenstveno drago da sam čuo da postoje ljudi koji i dalje neguju i žele da se bave sportom i da otrče maratone, tako da baš mi je drago da sam te, Bane, upoznao i nadam se da ćemo se vidimo na nekoj trci. Ja se nadam, ja zajedno. Čuo sam i da je Vučko mladi talenat i da je završio polu Ironman ili polu distancu triatlona u Beogradu sa vrlo impresivnim rezultatom, s obzirom na koju opremu je imao. Ja sam baš prijatno iznenađen. Vučko, ja tebe vidim kao sledećeg Ironmana i nadam se da ćemo da se vidimo na nekoj trci. Da će Bog uz tvoje savjete
Biće lakše. Pa sad smo u kontaktu, tako da ću ja da pomognem koliko god mogu i savjetima. Ja nisam sad neki iskustvo. Profesionalac, ali neko iskustvo što se kaže imam, tako da mogu to da podelim sa tobom. I drago mi je u priči sa tobom, Bane, da ima tu ljudi, da ima u Mitrovici ljudi koji trče, koji vole izazove i koji se bave sportom. Znam da živite u ovom teškom vremenu da je vrlo teško možda i odvojiti vremena za sport, ali kad čujem da ljudi imaju želje da gaje tu ljubav prema trčanju i prema triatlonu na kraj krajeva, to budi nadu da će i neke mlađe generacije da vide uzor u vama i da se bavi time, jer je sport stvarno nešto što treba negovati. Jeste, pa mi se nadamo, hvala ti, ja kažem opet, zahvaljujem ti se puno na poseti, baš nam je drago i baš smo iznenađeni. Eto, kada kažem samo, Mitrovica je uvek bila rasadnik talenata, sportskih talenata, i samim tijelom mi smo krenuli nešto da nas osmoro, devetoro, da krenuli smo da trčimo, da krenuli smo nešto u osnivanju kao to kluba nekog maratonskog, nešto atletsko-maratonskog, pa ćemo da vidimo kako. Eto, rodila se ljubav prema trčanju, pa nadamo se da ćemo da povučemo i druge ljude, eto, i mlađe i starije, i da krenu da se bave tim trčanjem, da ulažu u svoje zdravlje. Jasno, to je prelepo. Što se tiče Atine, reći ćeš mi kad ćeš da se odlučiš da koje godine, pa ćemo se naći tamo, jer stvarno trčati taj autentični atinski maraton sa maratonskog polja do Atine je nešto što treba doživjeti, stvarno. Yes. I ove godine tu je bilo preko 50.000 ljudi, to je meni prvi put bilo da trčim na jednoj takvoj manifestaciji sa toliko ljudi i mogu da ti kažem da se nećeš pokajati. Stvarno je ući na onaj stadion posle 42 km pretrčanih, moram ti kažem da je staza tehnički malo teža nego što sam se nadao, ima dosta uzbrica, ali videći rezultate koje ste napravili do sada i kako trenirati, koliko ste to ozbiljno, mislim da to neće biti problem za vas. Ja ću sada ti kažem da sledeće 2018. godine, ja mislim da je u novembru, meni zacrteno da istrčim taj maraton, što kažu zdravlje od Boga samo, pa ja sam, da služi zdravlje. Ja sam upoznao ljude iz naše zemlje, na samoj trci smo se videli u toj grupi broj 6 gde sam ja bio, vidim tipa koji ima majicu gde piše onaj ko nema u glavi ima u nogama. I naravno priđemo, vidim i pozadim, kaže IQ, inteligencija mu je 42,196. Tako da sam se oduševio i počeo sam da pričam sa njim i on kaže da je ceo autobus iz Srbije došao, da je bilo i nekih ljudi sa kolima su došli, tako da je bilo preko 50 ljudi iz Srbije koje je istrčalo atinski maraton ove godine. Organizuje, ja to pratim već ono neko vreme, ima i te neke maratonske agencije iz Beograda koje vode, tako da evo ja baš upravo sam sad rezervisao za Prašku, da, 2018. 7. aprila Praški polumaraton sportisimo preko njih, tako da uglavnom ima tih, malo smo u kontaktu, ti maratonci Srbije, čujemo ništa, se, tako da. Ja ne znam tačno datum, ali mislim da je 19. septembar je maraton u Oslu. Evo, ja vas pozivam da dođete, da budete moji gosti. Hvala puno. I da istrčimo to, kad vidimo ovakve talente i kad vidimo ovakve entuzijaste. Ja bih stvarno volio da dođete kod mene, biste moji gosti i da odradimo i taj maraton. Zašto ne? Hvala puno na pozivu. Hvala Deki na pozivu. Evo, dragi prijatelji, ja sam učinio svoju dužnost. Spojio sam ljude koji imaju ista interesovanja. Lagano, ovo naše druženje privodimo kraju, a naravno prijatelji, novi prijatelji će da nastave svoje druženje i ćaskanje uz naravno šoljicu čaja, jer to su maratonci, to im je postala već tradicija. Hvala vam što ste bili sa nama, prijatno i novo druženje zakazujem vam za naredni ponedeljak.